Dobar dan i dobrodošli. Kao što smo najavili, govorit ćemo o niškim zanatlijama, preduzetnicima, o Zanatskoj akademiji, a uvek imamo i neke zanimljive vesti od Gorana Popadića, predsednika Udruženja zanatlije i privrednika grada Niša. Dobar dan i dobrodošli, gospodine Popadiću. Dobar dan i bolje vas našao. E, dobro. Šta to znači Zanatska akademija? Zanatska akademija će u stvari biti sistem u kome će biti uključene sve škole učenika u privredi. Pre svega, namenjen je, da kažem, ciljna starost ili ciljna dob su pre svega osobe između 20 i 40 godina koje nisu završile školu ili koje su završile školu, ali jednostavno zbog toga što nema interesovanja za njihovu profesiju ovde u našem gradu pre svega, morat će da se, ako žele nešto u životu da rade, da se prekvalifikuju za određenu vrstu zanata za koju budu poželili da se bave tom vrstom zanata. Ima li interesovanje za prekvalifikacije ili ima samo interesovanje za odlazak izvan granica ove zemlje? Pa gledajte ovako, za sada je interesovanje je ogromno, ali pre svega od strane poslodavaca. Od strane poslodavaca? Od strane poslodavaca. Znači, ja sam već mnogo naših članova, da kažem u ovom gradu, i ozbiljnih privrednih subjekata koji zapošljavaju preko 50, da kažem, prijavljenih radnika, jednostavno ne mogu da nađu takvi ljudi. Onda sam bio više puta do Nacionalne agencije za zapošljavanje, koja je već nekoliko godina u veoma dobroj saradnji sa našim udruženjem. Rezultati su, pre svega, ja moram da dam dobru ocenu ili komplimente svim zaposlenim u Nacionalnoj agenciji za zapošljavanje. Ljudi lepo rade svoj posao, znaju kako se radi, ali mislim da su u problemu sa statističkim podacima. Jer ovo što ću reći je, da kažem, jedna odgovorna tvrdnja. Mislim da 90% prijavljenih radnika u Nacionalnoj agenciji za zapošljavanje negde radi na divlje ili ima svoj biznis ili jednostavno idu po ovoj varijanti koja traje više godina ovde u Srbiji, ide 3 meseca do Nemačke, radi 3 meseca, donese novac i onda može da ovde bude malo opušteniji da isplaća račune u narednih nekoliko meseci dok ne dobije ponovo uslov da se vrati u Nemačku na ponovo 3 meseca, a da za sve to vreme lepo dobija socijalno i penzijsko osiguranje preko Nacionalne agencije za zapošljavanje, da dobija u određenim, da kažem, momentima i nadoknadu za to od države što nije zapošljen. To je jedna totalno iskrivljena situacija što u krajnjem košta nas, poreske obveznike, i košta samu državu Srbiju. Koji su to zanati isplativi? Koji mogu da opstanu? A koji su zanati koji se traže na zapadu, zbog čega mladi ljudi odlaze? Ajmo prvo, koji su zanati isplativi i koji zanatlije mogu da opstanu? Gledajte, svaki zanat, ako si dobar zanatlije, ako si majstor svog zanata, je isplativ. Bilo koje vrste, čak ajde da nazovemo i ove koji su nisko akumulativni. Ali ajde da kažemo nešto najstarije, grnčar. Ako znaš svoj posao, ako znaš nešto novo da inoviraš u tom grnčarstvu, ako znaš da taj proizvod, ajde da kažem, tu testi, ako znaš da je dekorišeš pravom ornamentikom, to će biti već svetski, evropski proizvod koji će imati i prođu svuda. Možeš da ga plasiraš u Ikeji, možeš da ga plasiraš u Disu, u Tempu i po suvenilicama. A kakav je put do plasmana? Put do plasmana? Kažu nekad težak. Nisam čuo. Neka težak, jako, ući u Ikeju, ući u te velike supermarkete. Zato postoji Udruženje privrednika i zanatlija. Šta vi možete da učinite? Mi smo već objedinili, ja mislim da sam nas prošli put informisao o tome, da smo formirali na teritoriji Zaplanja sa centrom u, da kažem, selu Grkinja, sve
sve ljude sa sela i uopšte na teritoriji Zaplanja koji se bave delatnostima zanatskim i delatnostima sličnim zanatskim. Znači, to su, kratko rečeno, kreativci ili rukotvorci, proizvođači suvenira, tkači, grnčari, drvodeljci, oni koji rade ornamentiku na drvetu. Mi smo već tamo doveli svoje trenere, među kojima su akademski slikari, vajari i neke iskusnije zanatlije, koji ih jednostavno sada u ovom trenutku upućuju. Dobro, to je lepo sve što vi radite, što ukrašavate ove vrgove ili lejke u Nišu poznate. Znači, crtate ovako, onako, ok, to je lepo, čuvajte to kući, ali to nema prođu. Da bi imalo prođu, dajte prvo da izaberemo proizvod, pa da vidimo na koji način da se obradi, pa da onda uradimo nešto po pitanju njegove zaštite i kvaliteta. Kad kažem zaštita, da li je to hemijska ili termička zaštita, da bi on trajao decenijama kao suvenir, zašto je namenjen da postoji. Šta je praksa pokazala? Koji su to zanati najisplativiji? Možda varioci, taj je odgovor sam očekivao, i najtraženiji. Varioci su to je nešto što se pominje. Su zaista toliko deficitarni? Naravno, mi smo imali pre koliko beše godina, 3-4 godine, bilo je prvo suočenje sa nedostatkom varioca, kada je bilo ono da se govori da će južni tok da prođe gasovod i tako dalje. Gde su varioci? Nema ih. Nema ih. Svi su otišli, što kažu, delom uslov, pošto sam direktno na izvoru informacija, mnogi su otišli u Sloveniju, ali ja lično mislim da oni ne rade svi u Sloveniji, već su Slovenije možda tamo preko nekih njihovih slovenačkih menadžera, da kažem, neki sabirni centar, odakle menadžeri te naše ljude šalju po Nemačkoj, Norveškoj, Kanadi čak, i to je po tom pitanju. Ja sam, znači, poveden takvim iskustvom, onda obišao više škola učenika u privredi. Mogu da kažem građevinsku, mašinsku školu, 12. februar, i tamo sam sa nastavnim kadrom i sa direktorima tih škola obradio malo podatke. Ima još jedna gora stvar, što deca ne upisuju te zanate. A zašto? U čemu je problem? Evo, sad pričamo ovako otvoreno. Kako kažu Amerikanci, easy money, znači hleba bez motike. Ili ih je neko naplašio da je to loše, svi bi da budu programeri, svi bi da programiraju CNC, ove automatizovane mašine, a ne znaju pritom da bi mogao da budeš programer za CNC mašinu, mora da znaš osnove mašinstva i to moraš da budeš mašinski inženjer ili neke druge, da kažem, specijalnosti, da bi mogao ti da budeš taj koji će crtaž prvo da uradi i onda da nakon toga programira mašinu. Jednostavno, treba deci i omladini približiti zanat i vrste zanata, ali to je stvar slobodnog izbora i dece i roditelja. Ovo u čemu smo se mi zatekli je mnogo bitnije, a to je da upravo ova grupa, kao što sam rekao, 20 do 40 godina, to su već ljudi koji su ili stvorili ili se spremaju da započnu svoje domaćinstva, da se žene, da se reprodukuju i oni kao glave kuće moraju da izdržavaju, da kažem, tu čeljad u kući. Tako da je njihova potreba velika da se prekvalifikuju. Ali to je dupli posao, Popadiću. Evo, pričamo o upisu. Obišli smo sve te zanatske škole, građevinsku, mašinsku, tekstilnu, prehrambenu i obično kuburimo sa učenicima. I onda se završi te škole, dođemo u periodu od 20. do 40. kad shvatimo da nam je potrebno nešto konkretno i sada ponovo učimo školu i ponovo. Kao u svim segmentima privrede, još od 90. smo mi počeli da ulazimo u zabludu po pitanju produkcije ili hiperprodukcije pogrešnih kadrova u našem školstvu. Znači, ja sam u kabinetu gradonačelnika, da kažem, nekim gradskim vesnicima dao već jedan predlog, a to je da prvo na nivou grada Niša se formira jedna anketna komisija koja će da obiđe svaki privredni subjekat u ovom gradu. Da te pita prvo, ajde da kažem,
dođu u moju firmu, Popadiću, koliko ti imaš do penzije? Ja kažem, još godinu dana. Da li ti misliš da posle toga tvoja firma nastavi, posle tvojeg odlaska da nastavi da radi? Naravno, da će da radi, nećemo da je gasimo. Dok budemo mogli, pa i ako budemo dobro organizovali firmu, pa i posle nas, neka radi ta firma. Kao jedan dobar stari brend, ima mnogo ovde starih brendova i dobrih u Nišu. Ako je tako, šta ti je potrebno od kadra? Znači, treba mi dva strugara, jedan brusač, treba mi jedan bravar, možda trojica automehaničara, četvorica. Okej, to je podatak. Da li ćeš ti to da lepo potpišeš s anketnom komisijom? Da li ti stojiš iza toga da želiš da na neki način stipendiraš ili da napraviš ugovor sa školom učenika u privredi, ćeš nakon završetka onih, naravno, mora kategorizacija da postoji, oni koji su odabrani, koji su pokazali neke rezultate u praktičnoj nastavi, da li ćeš tu decu da primiš na posao? Naravno, da hoću, stavim kao pravno lice potpis i stojim iza toga. To je jedini način. Onda imamo evidenciju, obićemo sve firme. Onda nećemo imati hiperprodukciju pogrešnih kadrova, imat ćemo tačno namenski edukovane mlade ljude koji su potrebni u ovom trenutku svim niškim firmama, a dobre firme, svaka firma, kako je bilo Šutitovo vreme, ima svoju petoljetku. Znači ima svoj petogodišnji plan. Šta misli, kako misli, u kom smeru da se razvija? Privatni preduzetnik tako razmišlja. Ne pravi planove od danas do sutra, već za narednih 5 godina. Moli za danas, moli za 5 godina. Vodiću, to je sjajna stvar. Evo, obiđemo sva preduzeća, kompanije, zanatske radnje i svakog ispitamo, aha, to je, ne znam, u Panteleju, Filip Kids Fashion, radite uspešno tekstilnu industriju, zapošljavate 100 radnika. U narednih 5 godina planiramo još 10 radnika, kupimo 2 mašine, potrebno je to, odu kod čuvenih Popadića, kažu to što kažu, odu ovamo kod automehaničara u servisu, aha, planiram novu radionicu kod Perice Stojanovića, našeg prijatelja, aha, planiram još jednu dizelicu, hoću proširim proizvodnju, rad, još 2 automehaničara. I kad se napravi spisak, taj spisak se dostavlja školskoj upravi i kažemo, ovo su potrebe niške privrede. Ali to je veliki posao. Ko će to da radi? Ozbiljno. Ima li ko to ozbiljno da radi? Udruženje zanatlija može to da radi, ali očekujemo pomoć lokalne uprave. Sigurno da tim ljudima mora neko da plati koji će da anketiraju. Tako je. Jer statistika mora da bude 100% realna. Znači, izvešte sa terena. Šta da vam kažem? Mi imamo veliku razvijenu frizersku sekciju. Izveštaj predsjednika našeg sekcije kaže, znaš li, kaže, koliko je završenih frizera otišlo da radi u Benetton i u Johnson? Ili u Juru. Završio je frizersku školu, otišao da radi u industriju. Znači, ne radi to zašto je završio. Neka dodatna prekvalifikacija ili u hodu, tamo se uklapa u priču. Onda pomenuli ste, ajde da kažem, zbog možda što sam u tome najkompetentniji i Pericu, postoje po pitanju, da kažem, brojčanog zapošljavanja mnogo značajnije delatnosti. Moleri, primjerno, ima u Nišu nekoliko jakih molerskih firmi koje rade sve ove lamele, ove nove zgrade koje vidimo da se zidaju po Nišu i oko Niša. Znači, direktan odgovor kaže, ja potpisujem, kaže, stojim 20 odmah, 20 molera, čekam da vidimo da proizvedemo. Imam još neke prijatelje koji isto imaju skoro 40 prijavljenih vodoinstalatera. Velika vodoinstalaterska firma. A ponovo nam treba vodoinstalatera. Da ne pominjem ime da ih ne bi reklamirao. Znači, ozbiljna firma, ozbiljni mladi ljudi, dvojica braće to vode, kaže, 10 vodoinstalatera mi trebaju. Kaže, i to dajte decu, kaže, mi ćemo da ih pečemo 1-2 u prave majstore i gotova priča. U nastavku toga, samo želim da vam kažem. Da. Znači, pronašli smo jedan opšti interes za naš grad, pre svega. Tamo neki u Srbiji, ako to budu prepoznali da je pametno, možemo da im kasnije prodamo brend da vide kako se to radi. Znači, Zanatska akademija. Zanatska akademija ne bi trebala da bude, da kažem, ustanova kao registrovana. Vidjet ćemo već formu ćemo naći. Ja želim da uključimo sve škole učenika u privredi sa kojima već imamo ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Od mašinske do ugostiteljske škole naše udruženje ima. Jednostavno, deo kadra
profesorskog da uključimo u to, naravno da bude u skladu i programu sa Ministarstvom obrazovanja, ali ono što je najbitnije za ove ljude, za prekvalifikaciju između 20 i 40 godina, je da minimum godinu dana svakodnevno, sem nedeljom naravno, provede 8 radnih sati na mestu gde, i na zanatu kojim želi da se bavi. Verujte, ako neko ne radi 8 sati i ako ne počne da misli na, samo na to što radi, nema od njega nikad majstora da bude. Mnogo prosto. Neko je sa nama u ovom času koji želeo da se uključuje razgovor, predlažem Pobediću da čujemo gledalca. Dobar dan, izvolite. Predstavite se, molim vas. Vukadin. Vukadin, izvolite. Ja sam trenutno penzioner, a nekada sam bio i privatnik. Bio sam prvi vlasnik agencije za nekretnine. A čuveni kolekcionar Vukadin Dimitrijević Palilulac. Interagent. A kako ste, interagent, je li tako? O, baš mi je drago da vas čujem, prijatelj. Izvolite. Hvala, pozdravljam vas u odvojcu. Imate nešto da kažete na temu privatnog preduzetništva? Pa, hteo bih da pitam za jednog prethodnog gospodina koji je bio pre Gorana presnik Udruženja privatnika, kad sam ja bio privatnik. To je Blagoje Blaško, Stanisavljević. Taj čovjek je opljačkao i ojadio Udruženje privatnika. Ja mogu lično da dokažem. On je uzeo grdan novac od države na ime prekvalifikacije novih kadrova, a najviše za nekakve stare zanate. On je hiljade i hiljade njih navodno obučio da budu zanatlije tih starih zanata koji nikad ne postoje i koji uopšte ne postoje, niti pa ja znam da ima neka takva radnja. I on je uz pomoć, znači, institucija, uz pomoć lokalnih vlasti, uz pomoć Zavoda za zapošljavanje, uzeo grdan novac i u stvari on je to proneverio, taj novac. Malo je Vukadine nezgodno. Jeste, to je istina. Ja istinu znosim da vam kažem. Znamo da je bio i sudski proces. A možda nije vama prijatno što to slušate. Ne, znamo da je bio sudski proces. Ne znam kakav je epilog tog sudskog procesa bio, ali prosto sam imao moralnu obavezu to da kažem. Mislim, mene to interesuje. Da li je taj čovjek živ i da li je procesiran? E, dobro, ajde da čujemo. Još nešto, Vukadine. E, se bavimo kolekcionarstvom i dalje, to me zanima. Ja sam jedan od vi mene znate kao kolekcionara, inače sam više poznat van Niša i van granica Srbije kao kolekcionar nego u Nišu. Vidjet ćemo se uskoro, Bože zdravlje. Ja sam hteo ovde u Nišu da priredim svom gradu i izložbe. Nekad je to trajalo, imao sam saradnike, direktora muzeja Luću i ostale s kojima sam mogao da sarađujem i to... Napravit ćemo nešto zajednički ponovo, Vukadine. Dođu ljudi koji, ne znam, nešto drugo interesuje, tako da se ja namećem. Čućemo se, Vukadine, Bože zdravlje, i volio bih da deo te bogate zbirke i... Mene možete da čujete uvek nešto interesantno. Tako je. Vidjet ćemo se i čućemo se svakako. Hvala. Ništa, ja vas pozdravljam, vas oba dvojicu, i pozdravljam vas i cenim vas. Hvala vam, hvala lepo. Jeste jedan od najpoznatijih, ako ne najpoznatiji, niški kolekcionar i čuvar istorije ovog grada, jedno neprocenjivo bogatstvo u njegovoj kolekciji. Ali ovo pitanje, ja ne znam kako se završio taj sudski proces. Da kažem, poznajem gospodina lično, i to veoma dobro, preko 30 godina. Zahvaljujem se na javljanju. Znam da je dobar Nišlija i da je nekada radio u velikom sistemu kao što je bila elektronska industrija i to kao visok kadar. Naravno, svestan je svega šta je bilo od tada na ovamo. Pozdravljam, pošto sam i ja kolekcionar, ovo je isto kao i gospodin Vule.
Ali mislim da bi trebao da dam jedan, mislim da mu dugujem, da dugujem njemu i ostalim, da kažem, vašim gledocima direktan odgovor. Nemamo više vremena da pominjemo ljude iz prošlosti. Da kažem da je radio kako treba, ne bi bio prošlost. Ja moram da napomenem jedno. Sve je tačno kako je naveo gospodin Vukadin, ali ja ću da napomenem ovo. Od udruženja zanatlija, ja lično ne živim, imam svoju firmu. Nikada nisam dinar uzeo ni od jednog projekta, niti od bilo kakvog primanja udruženja. Već želim da dam upravo zato da bi mojoj firmi bilo bolje, da bi stekao kadar, da bi stvorio svojoj firmi i naravno svim ostalim Nišlijama dobar i životni i poslovni ambijent. Ovde je kod prethodnika bio jedan drugačiji pristup koji je bio i zapošljen u tom udruženju i živo toga i naravno, kako kažu, živi ljudi kada presipavaš med iz jednu u drugu teglu, moraš malo da lizneš prst. Toliko o Vuletu. Interesantno, šta je sa tim kadrom koji je prošao kroz te prekvalifikacije? Ima li ga negde što Vuletu? Pa znate šta, to je samo komad papira, uverenje o stručnoj osposobljenosti, to, nažalost, jeste priznato, zato što je blagovremeno, ajde da kažem, u sistemu Koblenca, preko sistema Koblenc to, da ne kažem, nostrifikovano, ali važi u zemljama Evropske unije. Ovde je sada sasvim drugi pristup. Ja govorim o osmočasovnom radnom vremenu onoga koji se... To ima veze sa onim što ste na početku mandata izjavili. Potrudit ću se kao predsednik da vratim instituciju zanatskog pisma na mestu na kojemu pripada. Naravno i prestup. To ima veze sa tim? Ima velike veze. Prvo smo prestali da delimo ta pisma. Jer ta pisma su deljena šakom i kapom. Ja morat ću da pomenem da se gnušam pre svega time što određene udruženja profanišu našu felu, privatničku i zanatsku, kada se prave zabave za, ne znam, 150 privrednike i kada svako na toj zabavi bude privrednik godine i dobija to neko zanatsko pismo ili plaketu ili uverenje, taj gospodin Vukadin lično je 90. godina tadašnjem rukovodstvu Udruženja zanatlija vratio javno i demonstrativno zanatsko pismo. Bilo je čoveka, on je častan čovek, sramota ga je da primi jednu takvu lakrdiju u svoje ruke, a kamoli da okači tako nešto na zid. Znači, ne može da bude 100 privrednika na nekoj večeri ili zanatskoj proslavi i da svi budu privrednici godine. Po kojim merilima? Kako? Jednostavno, poverenje se izgubilo, da kažem, i preko pogrešnih kadrova u udruženju, poverenje samih Nišlija i zanatlija se izgubilo, istopilo se, nestalo je, znači, u takve vrste organizacija. Verujte da ja, moj upravni odbor i direktor imamo jedan mukotrpan posao 4 godine neprekidno. Prvo, uveravamo Nišlije da je sad sasvim drugačiji pristup, da sve ovo što kažem pravno, moralno stojim iza ovih izjava. Vi ste sami svedokom da za ove 4 godine koliko i dolazim kod vas da obavestim za neku novu akciju, da sve što smo... Ne, niste se ni pritrgli oko dolaženja, gospodine Popoviću. Kad goste me zvali. U 5-6 meseci jedno. Teo sam da kažem... Hoću da kažem... Teo sam da kažem da ono što smo rekli da ćemo učiniti, u roku od nekoliko meseci mi smo učinili. I uvijek je tako bilo. Ovo je sada sledeće na redu. Meni se dopada ono što ste malo pre rekli. Osmočasovni rad uz mašinu tu gde treba čovek 100% da bude skoncentrisan za taj struk. Ne samo uz mašinu, uz grmčarski točak. I to je uz mašinu, uz makaze. E, to je recept, to je recept. E, ajmo tako, da radimo na nekom zanatu i ako dobijemo sutra uverenje, dobili smo ga jer smo naučili nešto da radimo. Prvo tako. I ta zanatska akademija, kad bi mogla da zažive? Evo, već je pitanje kako, šta... Moram još jednu stvar. Ajde malo da pričamo, inicirao nas je Vukadin sa, da kažem, ružnim primjerima. Moram da kažem da od, recimo, 2000. godine, kada je počela, da kažem, neka prava demokratska tranzicija u Srbiji,
Pojavili su se razni inkubator centri, pojavili su se razne nevladine organizacije, pojavili su se razni ekonomski eksperti, sociolozi koji su došli sa nekim edukacijama, samo njima poznatim, ili da kažemo svaka čast, ovi koji su završili briselske edukacije za izradu projekata. Imamo takve kvalitetne ljude u Nišu koji imaju završene te briselske edukacije za popunjavanje euroformulara, za projekte gde ne smeš ni u znaku interpunkcije da pogrešiš, jer će u protivnom završiti u korpi tamo u Briselu gde se podnose, uglavnom. Znači, pojavili su se kao što u kriznim vremenima se pojavljuju vračare, proroci i tako dalje. Ja sam taj koji izrađuje projekat. Ne mirisala se pare. Projekat, pa pazite, ima jedna stara izreka, kaže, ako vam nešto nije jasno, idite za smradom novca, naći ćete uzrok ili žarište odakle to potiče. Znači, milion stručnjaka i eksperta koji rade projekte. Projekat kako da idem kad izađem na ulicu, da li da idem levo ili desno, ili kako treba da stoje ove kulice, možda ova kulica treba ovde da stoji po euro projektu, to je njima znano. Tu je bila potpuna lakrdija. Dosta Srbe iz dijaspore je, koje je zdušno krenulo nakon promena demokratskih u Srbiji, diglo je ruke od nas, jer su te pare i novac od Evropske unije namenjen za unapređenje Srbije završio kao Alajbegova slama. A ništa se nije u privredi pomaklo. Ima nečega, ali to je minor u odnosu na ono šta su oni koji su dali novac iz Evrope očekivali. Ili su se jednostavno pojavili tušte i tma, koji su želili samo da properu malo novca ovde kroz Srbiju i da se podele lepo i da odu dalje. Popatit ću u jednom trenutku, a i sad stvari polako dolaze na svoje mesto, ne znam da smo saglasni, u dobroj meri, u jednom trenutku sinonim za projekat je bio novac. A je taj novac koji će da završi kad kaže... Znaš, ono, pa čak i reč projekat bila devalvirana. Pa bilo je, ajde da radimo... Devalvirana reč, ajde da radimo bilo, neko će da uzme pare. Ajde da radimo projekat toliko meni, toliko pare. Tebi i toliko onom trećem što je dao. To je bila cela konstrukcija. Otprilike to sam teo da kažem. Naravno. Devalvirana sama reč. Čim kažeš projekat, da kažeš, projekat, to neko... A molim vas, za mene je projekat kad se projektuje zgrada, autoput, da se ne ruši potporni zid i mnogo toga. Za mene je projekat kad se pravi mašina. Kakav je to projekat? Ne razumem. To su jednostavno sve ovo da bi se pospešila privreda, zanatstvo, školstvo, prekvalifikacije. To treba da budu nove uredbe u zakonu i novi članovi u zakonu. Na osnovu toga stvar mora da funkcioniše samo od sebe. Ja stalno ponavljam, privatnicima nikada nije bila kriva ni jedna država ili uređenje. Da li je to bilo od Tita pa preko Slobodana pa preko Tadića ili sada do ovih aktuelnih. Privatnik i svaki građanin mora da ima svoj instrument. Da li je to Udruženje zanatlije, da li je to Unija poslodavaca Srbije, da li je to Privredna komora u Nišu. To su instrumenti preko kojih grupa, da kažem, građana ili privatnika od više desetina, stotina ili hiljada, ako je uočljiv veliki problem, to se zove već reprezentativnost. Mnogo ljudi sa istim problemom šalju informacije Privrednoj komori, Udruženju zanatlija, kažu šta je problem, mi ga obradimo u zakonskim okvirima da vidimo je li to može i ne može. Onda mi prezentujemo državi, ja sam, kao što znate, član Socijalno-ekonomskog saveta i Vlade Srbije i grada Niša. I kakva je sad? To sam teo epilog na kraju. To znači jedino preko i član sam Privredno-ekonomskog saveta grada Niša. Takve probleme možemo jedino da prezentujemo u takvim telima gde će konkretno mnogi članovi privredno-ekonomskog i socijalno-ekonomskog saveta su iz dela lokalne uprave, oni će to da lepo prihvate, mi ćemo da ih upozorimo da je to veliki problem i da će to kasnije da nam se vrati kao bumerang, multiplicirano 10 ili 100 puta više nego što je sada, ajde da rešavamo problem. Država ima, da kažem, otvorena vrata i prihvata svako rešavanje problema, ali naravno to mora da bude obrađeno i da stoji reprezentativnost iza toga. Ako mene kao Popadića, koji trenutno vodi udruženje, nešto tišti, ja sam usamljeni pojedinac, ne pije vodu. Znači, mora mnogo ljudi da stoji iza toga, da bi to država prepoznala kao aktualan problem
i da vidimo šta ćemo da rešavamo. Ima li podrške, ajde kažem, grada, tu smo u socijalno-ekonomskom savetu, da li ima podrške vlade Nišavskog okruga, da li ima razumevanje za sve one zahteve, počev od ove prekvalifikacije o kojoj smo govorili, do potrebe da se reaguje još na početku srednje škole, još krajem juna meseca kada osnovci upisuju upravo srednje škole. Upravo tako, mene očekuje načelnika okruga, gospođu Draganu sam već obavestio o ovoj akciji koju želimo da povedemo. Naravno, očekujemo njenu pomoć okruga i pomoć samog grada. Očekujemo, mi to bez njih ne možemo. Prvo, nemamo para za to. Znate da smo van zgrade, osim članarina. Šta je sa zgradom? Moram sad to umeđu vremenu vas pitam. To vaša zgrada? Zgrada je uvijek bila naša jedinica. Da, mislim, trenutno sada. Ona je naša, ali nismo u njoj. Zašto i kome to odgovara? Hajde, ne znam, da ne pričam previše, da idemo možda za smradom novca ili ne znam čime. Uredba iz kabineta predsjednika Vučića iz vlade je došla pre 5 meseci i kabinetu gradonačelnika i ostali, i u ostalim, da kažem, telima. Čeka se neka uredba, da, i kod načelnika za imovinska pitanja, gospodina Janjića. Čekamo neku uredbu, ne znam ja kako, koja nikako da se pojavi. A mogli smo to davno da rešimo, recimo, preko skupštinskog pitanja. Kažemo, imamo zanatlije koji se ne šale, koji ozbiljno rade svoj posao. Pa gledajte, ovu zanatsku akademiju o kojoj govorim, mi ne možemo sada da šetamo te ljude od 20 do 40 godina koji su došli iskreno da steknu, da kažem, znanje preko koga će da zarađuju. Znači, oni moraju da budu na jednom mestu u koje će da dolaze profesori, da li škole frizera, ugostitelja, ili ovih ostalih mašinske škole, tehničke. Znači, mesto gde bi to trebalo da se formira je zanatski dom. Imamo mi na pretek prostorija na prvom spratu i gore u potkrovlju, koje su već opremljene i formirane, mogu da budu odlične učionice za edukaciju, odnosno za predavanje teorije i tako dalje. Kako vreme brzo u društvu Gorana Popovića prolazite prostore vratom, pola sata smo već u studiju. A problema mnogo više. Malo češće da se viđemo. Ja malo pre rekao, u ovoj godini smo se koliko dva, tri puta jedva videli. Uvek ima novosti. Ne brojim, ali uvek je bilo dobro. E, samo me zanima sa onim oldtimerom čuvenim iz Bugarske. Stiže 22. septembra, budući da to nas dvojicu zanima, pretpostavljam, zanimeći sve ljubitelje starih automobila iz Niša. Ajde da kažem da je to, evo, treća godina kako nam dolazi. To je jedna sve bugarska, da kažem, asocijacija koja okuplja sve klubove ljubitelja retro ili retro vozila ili oldtimera iz Bugarske i njihov predsednik sa ostalim članovima već, evo, sada i treću godinu dolazi u Niš. To će biti 22. septembar. Negde oko 12 sati oni će biti parkirani na platovu ispred hotela Ambasador, zato što smo dve godine prethodne radili to u tvrđavi, ali je prilično komplikovano zbog ulaska, izlaska, pratnje policije, da se policiji ne zahvaljujem po ko zna koji put, koji su bili uvek perfektni u tome. Mislim da ćemo mnogo više da postignemo da naši sugrađani razgledaju ta oldtimer vozila koja su, mogu da vam kažem, u odnosu na naša mnogo zanimljivija, atraktivnija. To su ipak stariji modeli, veoma skupi Bentley, Rolls-Royce-evi, Jaguari, Mercedes iz 30. i 50. godina. Znači, Bugari su u tome otišli daleko. Tako da mi imamo jedno lepo prijateljstvo sa njima. Od skoro je i konzulat, od prošle godine je konzularno predstavništvo bugarsko u Nišu se priključilo, da kažem, i daje podršku tom događaju. Tako da, eto, imamo već jednu, polako stvaramo jednu lepu tradiciju između naših ljubitelja oldtimera i bugarskih. E pa super, 22. septembar, to je koliko ja vidim, subota na praznik, verski praznik, Joakim i Ana, poklopilo se, bit će lepo vremena. Bugare ćemo uveče da dovedemo u Amerikanac, da slušaju Crne mambe, to će za njih biti posebna senzacija, oni su ipak hedoniste, vole takvu vrstu provoda, bit će to lepo. Bit će lepo, hvala
Gorane Popadiću, pa vidimo se tamo sredinom septembra meseca, na dan, dva pre najave da imalo ispromovišemo i da nam kaže šta to ima novo. I što se tiče domaćih pozira. Ja vas pozivam da to vašim kamerama i napravite neku reportažu da dođete 22. septembra. Dogovoreno. Hoćemo sigurno. U nastavku programa reklame, a onda u izviđačima i skautima. Svesni smo takođe i da je broj slučajeva nasilja dece na internetu u konstantnom porastu. Moram da budem zadovoljan ovakvim uspehom, ali... Da upoznamo nove drugare i da upoznamo učitelje i učiteljice. Ja sam studirao na PMF-u i jedno sam shvatio da to nije ono što sam hteo i... Cilj projekta jeste da pruži podršku u sprovođenju standarda omladinskog rada. Odlučili smo se na ovaj korak zato što uslovi u svim učionicama nisu isti. S tog razloga smo mi i na takav način hteli da podstaknemo mlade da razviju svoj preduzetnički duh. Naši novi engobirani crepovi u bojama prirode. Mladost, kruna svake kuće. Kako se postaje lider na tržištu? Spajanjem 50-godišnjeg iskustva u proizvodnji ulja i maziva sa najmodernijom tehnologijom, vrhunskom laboratorijom i najkvalitetnijim sirovinama nastaju proizvodi sa poverenjem vodećih svetskih proizvođača automobila i opreme.